O, dobar dan, domaćine. Dobar dan, dobar dan. Svakom danu. How you do? Hello, friend. Dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan. Bravo, heroju, jedno doba. Ja sam ovde samo da laprdam na bine nešto. Ničim izazvan. Dobro, kažite nešto odmah za početak. Za početak, nagrade će biti predivne. Igra se mala lutrica, znači da će se izvlačiti razni lepi predmeti kao što su muško-ženski i bajkerski prasluci, onda razni novčanici, kožni, svašta nešto, znači tako jeste. Onda će da izađe na čupava budalčina tamo na binu, da sve to kaže, znači, ali tog gospodina ne poznavam uopšte. Znači, to će vam objasniti gospodin, moj dragi prijatelj Pop, koji je taj čovek? Znači, evo, recite, molim vas. Ja tog ne poznavam što će izaći na binu. Ja samo želim da živi, cveta i razvija se naše bajkersko prijateljstvo gde god da smo. I odakle god da smo. Upravo tako. A o Ivici ćemo neki drugi put. A o Marici možemo i večeras. I večeras. Marice ne želimo da imamo više uopšte. A to je James Dean imao dobro. Živi mlad. I umri brzo da bi bio lep leš. Deo, čao Deo. Malo prije si bio u bolnicu. A? Da kad ubaciš to unutra dobiješ brojče i onda posle toga ide izvlačenje raznih nagradica kao bajkerski prslupci za muško i žensko, onda ovi đavoli, znači novčanici, znači razni privredci i drugi zajebanci, znači koji neće da otkriju. I onda posle toga počinje divna svirčica, kasnije oko koliko? Oko 5-6, je tako Tonci? Tako počinje. Oko 5 sati počinje divna svirka, idemo da se zezamo, znači i da zatvorimo ovu sezonu ovim divnim toplim danom. Noćas nije baš bilo toliko toplo, ali nema veze, grejala nas je žuta mareja marke Taksi. Tako, ekipo, znači za 45 minuta pasučić i onda posle idemo da igramo tu nagradnu igricu i sve ostalo kako treba uz dobru svirku noćas. Ajde, bežim ja. Znači, da vidimo šta piše ovdje. Šta piše nova registracija. Opa! Kaže, ovi Smederevci trebalo im 2 sata od Požarevca do Lozovika da se igra. Evo, došao Sveta. Onda jeste. Evo ga, stari motorista. Sad ga ugasimo. Sad ga gasimo. Jedan od vozača Speedwaya, neki put se vozilo u Smederevskoj Palanci, evo, kaže 76 godina, Smederevska Palanka. Dobro, ovo nije taj motor, nešto je mala prepravka. To je za trening bio. Za trening, inače vozile se one legendarne Jave.
56. 80. A, matoro. Šta ste nam to doneli? Vidi se šta je. Evo pasulj. A vruće, sveže, znači. Opa, šala miriše. To ne može u kameru da uđe miris. Šteta. Evo ga stari bajker Kera, tu sa nama. Kero, kaži nešto pozitivno. Znam da ćeš da kažeš pozitivno, sigurno, zato si malo i šalim. Ne znam o čemu, skupovima, uopšte nisam ovo... Pa šta očekuješ, recimo, ti ovde kao, da kažem, domaćin Lozovičanin? Pa očekujem da budu dosta bajkera, mada ovo vreme ne dozvoljava mnogo da se dođe motorima, jer hladno je. A svako ko se vraća, to je posle pola noći i tako da... Nadam se da će da bude ekstra. Kao i do sad svih ovih godina. Kako da ne. Neki put ste pravili, hajde da kažemo, otvaranje sezone, evo sad zatvaranje sezone, pa dobro, zato i ovakvi i jesu vremenski uslovi. Vidimo ovde spremili ste pasulj, kao i uvek. Pasulj ima i prase za igrice, ima neke nagrade. O, znači prasetina, Da. Ima svega po nešto. Ne sumnjam da kao dobri domaćini da ste sve to organizovali kako treba. To je sve full, vidoći i sam da je to baš pravo spremljeno za te naše bajkere. To su naša braća. Tako je, evo upravo jedna grupa stiže, idem da ih dočekam ja kamerom. Hvala. Ili pravo već, pa posle igramo igrice, lutriju i svašta nešto. Uživajte u klopi, ekipo. Sine, pa šta je to, šira? A da. A dizel? Eurodizel. Ne smem, ja nisam
Dobroveče i dobrodošli na 5. motoskop. 8. 5.